najnovije igre po najnižim cenama samo na g2a.com. I dobrodošli još jedan snimak, ja sam Nexin, danas nastavljamo Zoo Tycoon 2, nastavljamo dalje gdje smo stali u prethodnoj epizodi i danas pravimo snežne leoparde i žirafe. Frabit Boy je rekao žirafe i dobio 88 lajkova. Za njim po broju lajkova je bio Aleksa Sević koji je rekao 85 lajkova ima, koji je rekao delfine da pravimo. Ali kao što sam rekao, znači samo od ovih ovdje životinja možete birati, tako da nažalost nemamo delfine. Inače nemamo ni ove dinosauruse, to isto dosta vas traži, baš dosta vas traži. Ali kao što vidite, dinosaurusi prosto ne rade, tako da ono, baš mi žal. Ali dinosaurusi jednostavno nemamo. A Ivan Lukić je rekao Snow Leopard i dobio 13 lajkova. Tako da, to ćemo danas da radimo i radimo po dve životinje, zato što ste tako odlučili. Rekli ste da radim po dve životinje, pa ću i da radim po dve životinje. Ok, ajde započnemo. Znači, ajde krenemo od Snow Leoparda zapravo. Da se malo odvojimo od pustinja, ono, dosta mi je pustinja već. Ajde vidimo gdje ćemo. Ajde Snow Leopard bi mogli ovdje da ubacimo. I da vidimo prvo kako će to da izgleda. Znači, hajde da nađemo prvo njega. Gdje si? Evo ga ovdje, jel to on? Jeste. I da vidimo šta tačno njemu treba. Njemu treba ovako ove ogradice ćemo da uzmemo. Ovako ćemo da uradimo nešto. Tako nešto. I onda ćemo da vodimo ovo dovde. Ćemo malo da spustimo dole. I da ćemo da vratimo ovamo. Malo sam se ovdje prešao, ovo treba da ide malo više ovako kao. I ovo ovako, a onda ćemo da uzmemo da obrišemo ove gluposti. Sad sam obrisao sve naravno. Samo časak. Komplikovanije nego što deluje, dobro. Nešto tako ćemo doraditi, pošto ću tu da stavim još neke stvari. Mislim da će ovo da im bude dovoljno prostora, pošto planiram kao brda da im dignem, pošto su to kao snežni leopardi te stvari. Pa njima lepo isto je ova kao, vidite ovo je Alpine ovdje biom, pa im tu trebaju sad ta kao brda i sve te tako neke dan tu foru svačice. Sad ćemo da prvo poređamo teren. Da poređamo ovako osnovni ovaj deo terena. I onda ćemo da ubacimo malo vode negdje, čisto da ima malo vode ovako. Ovako ovdje nešto, tako nešto. I onda ćemo da vidimo sad da dignemo teren gore, napravimo ovako da podignemo gore, baš ovako kao visoka brda da budu. Bar na nekim mjestima moramo da imamo ovako malo više kao brda. Bar na ovako 2-3 mjesta i to će biti to. I sad da vidimo što ćemo radimo. Znači šta njima sve treba? Njima treba ovo kao sklonište neko. Ćemo to da stavimo ovdje pošto to deluje kao lep izbor. E da, nismo stavili kapije svuda. Moramo stavimo na nekoliko mjesta kapije. Pošto kao što znate čuvari su jako smotani. Znači ovako ćemo kapije da stavimo svuda. Pa nek se oni snalaze, nek uđu na koji god žele. Na koji god žele ulaz. I da imamo šta im još treba. Da, treba im hrane. Ćemo da im ostavimo ove leševe svuda okolo. Čisto da imaju hrane. Stavit ćemo im dosta vode gdje god mogu. I daćemo im malo ribe ovdje oko ove vode. Pošto vole i ribu. Što se tiče ovih stvari za igru. Možemo da im damo ovo da češu ove nokte. Da grebu kako se to već zove. I možemo da im ubacimo... Ne znam i sam, neću da im ubacimo ovog stenja ovog više, pošto već imamo velike i visoko ovo drveće, tako da to nema potrebe. Možemo eto jednostavno možda na još nekim mjestima da stavimo drveće. Čisto malo popunimo. I manje više možemo odmah da ih ubacimo pa da radimo malo ovdje oko njih. Ništa imamo male animal, a gledaj ovo, dobili smo još jedan certifikat, baš lepo. Ili smo izgubili zvezdicu, bit će da je to. Svakako nije ni bitno, mi pravimo zoološki vrt ovdje. Ništa, ajde ubacimo jednog mužijaka i ubacimo tipa dve ženke, to mi deluje ok. I onda da ovdje malo sredimo teren, pošto kao što vidite ovdje se nešto čudno desilo sa terenom. Imamo smooth terrain. Ok, sad treba ovdje ovo spustiti malo da ljudi mogu malo lakše da prođu ovuda. Evo ga, flatten terrain, to meni treba. Tako, vidite se malo prostije ovdje da može da se prođe. I sad ću da uzmem ovamo da se vratim na putiće. Gdje su putići? Putići, evo ih. I onda ćemo da popunimo sve ovo. Op, nisam to hteo. Nisam baš ni to hteo, ali nema veze. Popunimo prvo ove putiće ovuda. Ćemo da obiđemo okolo.
i da uradimo ovako, da mogu ljudi da priđu sa svih strana. E, baš tako. I onda ću da uništim to tu. I da ubacim ovo ovde. I završili smo sa putićima i sad možemo ovde malo da sigramo. Prvo ćemo da vidim, prvo ću vidim šta mi sve treba ovde. Treba mi, mislio sam da ubacim nekoliko toaleta ovih ovamo s druge strane. To bi mogli da uradimo ovako, a stavimo na nekoliko ovih mesta. I mogli bi da ubacimo neke još stvari, čisto da vidimo šta, na primer. Ne znam, i sam razmišljam sad šta ovde može da stane da bude cool. Ajde da im damo ovo za jelo, ovako ćemo da postavimo nekoliko ovih radnji. Te tako nešto, da mogu da, i da jedu ljudi gde god hoće ovuda. A da imaju opet prostora da prođu. E, ovako nešto. I da im damo ove klupice da mogu da sede. Pošto znam da se na to najčešće ono žale kako nemaju prostora za sedenje nigde. Evo ovako recimo tu. I šta ćemo još da uradimo? Da, da im ubacimo nekoliko ovih kanti, pošto ovuda će sada, znači ako budu jeli ovuda, da imaju gde da bacaju smeće. I pored ovih, ovih klupica isto je dobro da stoji smeće. I šta još, šta još? Mogli da ubacimo nekoliko ovih lampi ovuda i dobro, to je to. Ne znam još šta bi mogli da dodamo, tipa ovde bi mogli da stavimo nešto, e da, mogli bi da ubacimo ovu jednu mapu. Sve gde imamo prostora, stavimo mapu, evo recimo možemo tu i ovaj donation box. Da, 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 pošto donation boxove traže bukvalno isto mnogo. Dobro, jedan donation box će biti okej za sad. I dobro. Mislim da će to biti to što se tiče Snow Leoparda. Ajde da siđemo zapravo dole, da imamo... Zapravo možemo da odemo od samog početka, a možemo da odemo od ulaza u park. I da imamo na što će to da liči, pošto to je zapravo tu blizu ulaza. Okej, ajmo ovuda. Mislim da možemo ovuda da prođemo, pa možemo da skrenemo ovuda pored toaleta. I onda možemo nastavimo pravo, pored pingvina koji su nam bežali. Gledajte ovdje što je teren ostao ovako ispupčen, ali dobro, nema, nije strašno, nije nešto baš mnogo. E, da vidimo, gde su leopardi snežni, da ih vidimo. Imamo ih samo tri, tako gleda, ovaj se već usreo, da čekaj, pokupimo to. Gledaj, već su jeli sve. Ok, lepi su, lepi su. Nisu lepi kao moj živojin, hehe. Do, živo mi više liči zapravo na tigra, zato što ima na tigra ste kao šare, vidjeli ste na snimku, nema baš ovako kao... kao leopard ili nešto, ali nema veze. Dobro, šta ćemo sad? Sad treba da napravimo žirafe. Ajde, se bacimo odmah na žirafe, pa onda da završimo jednu stvar koju sam ovdje hteo i to će biti to za ovaj klip. Ajde, prvo da sredimo žirafe. Da im prvo gde bi žirafe stavili. Pretpostavljam da ćemo da ih uglavimo ovako ovdje, jednostavno će bude ovako kockasto ovuda. Nisam to hteo, hteo sam... ovo, i onda sam te oduzmem put. I da prosto krenemo ovamo. Sad ne znam koliko treba da idemo ovamo. Pa ću da se spustim dole. Ako smo ovde ovako, mogli bi da uradimo ovako neku foru. Ovako nešto mislim da će bude okej, trebalo bi bude lepo i ovo. I sad samo da ubacimo sad ogradice tu, ali prvo da vidimo šta žirafe traže. Ok, evo ih žirafe. I da vidimo, žirafe mogu da koriste ovu ogradicu, mada da vidimo neku ogradicu koju nismo koristili. Aj koristimo ove ogradice, ove nismo dosad koristili, ja mislim. Ili jesmo, mislim da jesmo koristili, da li za tigrove možda ili za nešto, ne mogu setim sad zašto smo dole nešto koristili. Ne, ne, nije bitno, ajde, pošto žirafe su visoke, ljudi će moći da ih vide, ono, svakako i preko ove ogradice, tako da će to bude okej. Op, malo sam se ovdje zeznuo, samo obrišemo sad ovo ovdje što štrči. I šta još, šta još, šta još, da, trebaju nam vrata svuda da ubacimo kapije ove. Za smotane čuvare. Evo jedna tu, jedna ovdje, jedna ovdje. I da vidimo. Oni zahtevaju savanu, slično kao i do sada ove životinje što smo imali ovuda. Tako da je to, eto, super ispalo, svi ovdje praktično imaju isto ovo ovdje. Gledaj, neki gosti ne mogu da nađu ono ATM, baš mi je žao. Stavio sam ATM-ova nekoliko, čak mislim da nekoliko ATM-ova imamo u gornjem delu parka, jel da? Trebalo bi da imamo neki ATM gore. To je ono za pare, ja mislim da, možda čak i nemamo, ajde ubacimo neki ovdje. Znam gdje bi to bilo, to je bilo ovdje u ovome, pa bi to onda bilo ovuda negdje, ili ne. Da, da, evo ga ATM. Dobro, možda nismo ovdje gore stavili nekoliko ATM-ova, ali evo sad jesmo.
Va, krokodil je izlagao jaje ovaj ovde. Uskoro ćemo imati nove krokodile, to je baš super. Nego da se pozabavimo mi opet sa žirafama ovde. E da ima sa šta ćemo i kako ćemo. Valjalo bi da opet sredimo malo teren, da im damo malo ovako vode ovde. Kako li bi izgledala kad bi ovako nešto uradili, možda kad bi spojili ove dve... Kad bi spojili ove dve vodene površine, ovo napravili da deluje kao neki most. Vidite vi to, ovo mi se sviđa kako ispala. Zapravo spojili smo ovu vodu ovde i sad to deluje kao most. Lepo. Morat ćemo posle da pređemo preko toga, baš mi interesuje kako izgleda zapravo. I šta još? Dobro, teren... Nema potrebe da se mnogo negde ugiba, mogao bih čisto ovako napravim... Kao kanjon da napravim neki, ono... Mislim, ja bih se sad ovdje igrao s ovim... S ovim terenom, ono, zašto da ne... Zapravo mogli smo da ubacimo neke životinje ovako dole kao u rupu. Ali nećemo to radimo, to bi možda bilo zanimljivo. Mogao bih kad završimo ovaj zoološki vrt da... Mogao bih kad završimo ovaj zoološki vrt da vidim tako da si igram sa ovim... S ovom kreacijom terena, pošto je jako lepo urađena zapravo u igri. Pa bi mogli nešto zanimljivo da napravimo od toga, čisto neki lep teren, ne znam, neki kao kanjon ili nešto. Pa da ubacimo dosta životinja unutra ili nešto, ko zna, vidjet ćemo, sad ćemo još da uradimo. Prvo sklonimo ovu šumu tamo. I da vidimo sad ovdje, da imamo šumu, da im odmah ubacimo ove neke baobabove. Baobabe. I to, i da vidimo sad, oni... E, gledajte, ovo imamo za žirafe, imamo ovu veliku kao prostoriju, oni vole to. Što se tiče ovog kamenja, pošto ne vidim da imamo nešto novo kamenje, oko stavit ću ova tri kamena ovuda. E, sad hrana. Ajde, bi bila raznovrsna hrana, stavit ćemo im od svega po jedan. Znači, ono, od svega će da imaju po jednu ovu hranu ovuda. Znači, bacimo i banane, i ovo, i ovo. Ajde, bacimo nekoliko, u stvari. Od svega zapravo po nekoliko. Tako, i da im ubacimo dosta vode. Ajde, daj mi ovako da ređam. Otprilike tako nešto, dobro, ubacili smo dosta vode. Ja ne znam kako ove žirafe zapravo piju vodu iz ovih malih posudica. Voda i nema veze, to nije ni bitno. I ubacimo im ovaj zaleđenu bananu, pošto svi znaju da žirafe jedino to vole. I ništa više ovdje ne bih dodavao. Možda malo ovog lišća kao. I praktično možemo da ubacimo žirafe već. Ok, ubacit ćemo dve muške žirafe i tri ženske žirafe, tako. I sad idemo dole, idemo da ih vidimo. Idemo kako, prvo da vidimo kako je ispao mostić, pošto to dosta mislim da nisam pravio nijednom, ali sviđa mi se kao ideja. Evo vidite, ovako izgleda ovdje kao mostić. Mislim, oni ne vide baš to da je mostić, zato što su ovakve ogradice, ali otprilike se vidi da je po pitanju mostić. I onda kad uđemo ovdje, upadnemo odmah u vodu. Ok, imamo na što liče žirafe. A znači ovako će da jedu žirafi, ok, vidite, bukvalno su odmah krenuli ka zaleđenim bananama. Ok, pa jesu visoki, ono, prilično su velike. Eto, lepo, završili smo praktično i ovoj epizodi šta sam hteo, ima samo još jedna stvar koju želim da uradim u ovoj epizodi. I onda ćemo da završamo ovaj snimak i vi ćete da glasate za sljedeću epizodu šta će da se dešava. Ali prvo, ovaj ovdje deo mi mnogo užasno ružno izgleda, znači bukvalno je baš prazan. Pa ćemo da uradimo ovako nešto, sad ćete vidjeti. Uzet ćemo ove restorančiće i stavit ćemo znači jedan ovako ovde i stavit ćemo ovaj drugi ovako ovde i pazite sad ovo, sad ću uzmem ovaj putić da povežemo ovako tu i onda ćemo da uzmemo ovo za biome i da nađemo temperate forest i da ofarbamo ovo ovde u temperate forest. O, gledaj ovo. Jesmo li pali na... A ne, sad smo se ponovo odigli na tri zvezdice. Opet smo porasli za tri zvezdice. Inače, sad kad smo kod toga razmišljam, mogao bih prosto i ovo ovdje sve da ofarvam u Temperate Forest, pošto jednostavno će najljepše da izgleda. Najbolje izgleda tako kad je sve ovdje u Temperate Forest, ovo fazonu. Jednostavno bolje izgleda nego ova obična zelena, nije toliko... Nekako je zelena previše drečava zelena. I ništa, dubacimo sad Temperate Forest neko drveće ovdje. Čisto da napravimo da liči na to. Aj prvo da nađemo neku životinju koja bi živjela u Temperate Forest. Dobro, to je jungle. Ti živiš u Temperate Forest, je li tako? Ok. Znači, uđemo u drveće. Uđemo u drveće. I da stavimo dosta drveća ovuda. Čisto da što više podsjeća kao na neku šumu.
Tu ne možemo više drveća, ništa, i stavimo ovuda koliko god može. Ovako nešto, i onda ćemo ovog manjeg drveća isto baš dosta da stavimo. Evo ovako, ups, ne, nisam htio da stavim. Ovo jedno drvo nisam htio da stavim ovdje, sad ću da sredim to. Evo ovako sam nešto to zamislio, vidite kako izgleda lepo. Mislim, bar se meni čini da izgleda lepo. Ok, sad ćemo da vidimo kako izgleda kad bi dolazili sa ulaza, ali samo prvo moram da ofarbam isto ovo ovdje, Temperate Forest, jer će da me nervira ako ne uradim to. O, ne može bolje od ovoga. Nema je, ajde za kraj ovog snimka da vidimo otprilike kako nam je ispalo ovo ovdje. Znači, ako skrenemo levo ovuda kroz reptile, imamo, evo vidite, kao u šumici stoje dva restorana, bukvalno su na ulazu ovdje kao u ove dve šumice. Ne izgleda baš kao neke velike šumice ovako kad gledate sa visine. Mislim, kad gledate ovako dozdo, ali ovako sa visine djeluje zapravo jako lepo zbog krošnji. To će biti to za ovaj snimak, ljudi. Nadam se da vam se svidjelo ovo. Danas u ovom snimku smo, znači, napravili snow leoparde i napravili gore. I napravili žirafe, tako da. To će biti to za ovaj snimak. Još jedan hvala što ste gledali, ostavite like, komentarite, subscribe, share, sve ostalo kao do sada. Kasnije u toku dana će da izađe još jedan snimak gdje ćete vidjeti nešto jako zanimljivo što sam snimio sa Vesom. Nije nešto što smo snimali, ja mislim, do sad. Tako da bi to trebalo da vam bude interesantno. I to je manje što sve meni za danas. Još jedan hvala puno, ja sam Nexin, do sljedećeg puta. Sayonara.